pitao tu baku da može da ide u Šitoju, međutim ja ti se jako daleko i izgubio se i zaluta je kod mame koke. Šta je onda bilo? I onda su se svi pilići smejali po ceo dan. I šta je onda bilo? Nina, spusti tu pipu dole da ti ne bi se, to sad kad bi ti palo na prekrivač, polilo, znaš, pritisni. Aj mi ispričaj Nina do kraja, šta je onda bilo? Pa nisi ti gledala tu, ne znaš ti tu priču. I onda to pače. A što si se izuta? Pa i tata malo da bude izuven. Da malo reklamira svoje krompiriće. Krompirić. Čarape da nosi. To je nešto najslavije. A u kom si ti, Tanja, sada mjesecu trudnoće? U 12. Rekla da smijena rođak. Kaže, mislim da sam u 12. A, Fifi. Aj, Piteri.